Zdravo svima, nova partija, novi izazivač. Znači, Erijavan, Kosti Erijavan, vidi on tera neko svoje otvaranje, već tera moje. Idem ja u Kraljevu Indiku, valjda Kraljevu Indiku, otko znam šta je. Ajde, partija na 5 minuta. Ajde, ja ću mali bunker. Da vidim šta će on. Šta će on? To, vratinsko kača i baš me je briga. To peo sam, na primjer, to, pa da idem u neki proboj. Ili lovac F5, na primjer. Lovac F5, bolje. Za sad je bolje. Moram tu da gađam na ovu tačku, nekako da mu uđem na H3, tamo nešto pripretim. Mali bunker, a? Dobro. Ajde, top E8. Pa da krenem u akciju. Ovako je onako, bljak. Ajde, dama C8 i da krenemo u napad. Odmah u napad. Odmah da pripretim. Imam pravo da pretim. Ne može nikome izabrani da pretim. Volim da pretim. Dama C8. Da. Najjače. To. Ma E5, bre, udri, direktno. Direktno E5, tako je. E5, ajde, u štalu. Sad tiltuje, računa. Šta računa? Računa. Ajde, u štalu. U štalu. Ajde, me idemo ovdje poca. Ma da, tako je. Šta li će da odigra? To, da se zesač prepirate, to je čabe. Dobro, top. Čiš, ajde. Beši me tako. I sad idemo u menjanje. Ajde, zatvorimo tog belopoljca. Zatvorimo belopoljca i da uvene tamo. To je najbolje. Ništa drugo, on tu nema, visim u ovaj crnopoljac. Da li da mu uzmem ovog skakača na D3 ili na G2 lovca? Ma neću da vam otvorim ovog belopoljca, bolje da uzmem na ovog crnopoljca, nego da vam otvorim belopoljca. Da. Što će s ovim topom ovde? Šta ćeš tu? Što li je ovo odigrao? Nemo pojma. Čekaj da je ovdje pripremim za invaziju. Čekaj da probam ja da zamenim ovog skakača. Šta će njemu skakač, šta će meni skakač? Nećem to da mi... Oći? O, lutka! Šta će, pomeri to mi daš, evo, bez veze, mogu sam i dama E5 da odigram, nema veze. Erijavan, ne znam ko si, šta si, odakle si, ali možda predaš. Bio bi reda predaš. Malo si zgužvan, malo si sabijen, nabijen, ubijen. Moš šah, bre. Šah. Ajde, bre, nosi to. Šah.
Udupljavanje, udupljavanje to pove, nego što? Udupljavanje, udupljavanje, udupljavanje. Ovo može da preda, neće, neće. Dobro, gdje stoji ovaj lovac? Ko lutkica, ko lutkica. Sad si našao da misliš. Pa džabe, misliš. Ajde, čišćenje, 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 metlanje. Usisavanje. Ajde, šta je odigrao? Baš me briga, bre. Ma cepaj, bre, ove pešake. Cepaj, bato! Cepaj! Ju, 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 pa šta ćeš, gde ćeš ti, kralje, bre? Kralje go, bre, vidi. Ko puš gulać. Kralje go, kralje go, kralje go. Gde si krenuo, bre? Vidi kakva armada, bre, na Daminom krilu. Otuđ duzme, bre, šah, hajde, šta? Šta sad tu imaš? Ma, ajde, ovog pešaka da skinem i... Ajmo! A4, A4, A5, A5, A4, A3, A2. Ajde. Ajde. Ma, teraj, ba, to izvlače. Dama, daj mi damu, daj mi damu, daj mi damu. Gde ćeš, bre? Šta je? You never know, eh? Zna se ovde sve. Ba predo nego šta. Hvala što pratite kanal. Pozdrav do sledeće partije.